Pozdrav svima ljudi, danas ćemo da se vozimo malo bajsom i da pričamo sa vama. I tako, ako hoćete bacite ovaj like i sub. I eto, bacite like i sub i potrudite se da gledate sve moje videe. I to. Idemo, ajde, idemo brzo, ajde. Ovo će malo, ali će video da bude kratko. 3-4 minuta, ne znam sad tačno. Ovo su kola. I eto tako. Evo ga moj outfit. Ne, neke ne vozim napolje. I eto. Treba da idemo. Sad ćemo se voziti. Kao što vidite, tu je vrtić. Ili tačno preškolsko. Mnogo lijepo. Neki video ćemo da organizujemo, kao da se skupe moji drugari, pa ćemo da šta vi hoćete. Pišite u komentarima šta vi hoćete, hoćete Stumble guys, ili hoćete car parking, ili ako hoćete ovaj standoff 2 i tako. Mislim, kako vi odlučite. Napravit ću jednu anketu. Anketu ću da napravim i onda ćete vi da glasate da li hoćete za... Hoćete... Dobre... Stumble, car, parking ili standoff. Stigli smo. Ja mislim da je do... Evo. Preko tri minuta. Odjavim ovaj video i veliki pozdrav i vidimo se u toku dana, ću da izbacim još jedan video i eto, vidimo se tada i pozdrav veliki i ćao.